i predstavnica Međunarodne organizacije za migracije u Srbiji, gospođa Lidija Marković. Pozivam vas da pristupite potpisivanju ugovora. Nakon potpisivanja, obratit će nam se predsednik Republike Aleksandar Vučić i komesarka Evropske unije za unutrašnje poslove i migracije, gospođa Ylva Johansson. Gospodine predsedniče, izvolite. Poštovana gospođa Johansson, uvaženi gospodine Fabrici, poštovana gospođo Joksimović, gospođo Marković, ministar Vulin, dame i gospodo. Mi smo danas prisustvovali potpisivanju ugovora kojim Evropska unija, da ja to pokušam da prevedem na srpski jezik, nam daje značajan novac i kroz ovu komponentu 3, a ukupno više od 11 miliona evra za podršku kapacitetima za migrante, za njihovo obrazovanje. I to je važna stvar za nas, jer mi ulažemo naš novac u sve to i ja sam zahvalan poreskim obveznicima Evropske unije, zahvalan sam gospođi Johansson na tome što je taj novac dodeljen Republici Srbiji. Mi smo razgovarali o čitavom spektru pitanja, veoma važnom za našu zemlju, ali i pre toga nekoliko informacija. Dakle, na teritoriji Srbije sprečeno je 38.226 nezakonitih prelazaka državne granice, od čega 17.205 na ulazu i 21.021 na izlazu sa teritorije Srbije, što je rast od 89% u odnosu na 2019. godinu. Dakle, postali smo efikasniji i sa neuporedivo boljim rezultatima. Najviše je sprečeno ulazaka nelegalnih sa teritorije Severne Makedonije, iako nam je veliki pritisak ove godine bio i sa teritorije Bugarske, a najveći izlazni pritisak imali smo na prelazima prema Rumuniji. U svakom slučaju, razgovarali smo i o našoj saradnji sa Frontexom, o daljem sprečavanju ulazaka ilegalnih migranata, ali i o tome kako i na koji način da pomognemo život tim ljudima i pokažemo dodatnu stopu i stepen solidarnosti za koju mislim da je Srbija u prethodnom periodu pokazala. Srbija je sve migrante koje smo imali u našim prihvatnim centrima vakcinisala, zato što je ne samo zbog činjenice da je to važno za njih, za njihove porodice, to je važno i za nas, za sve ljude koji sa njima dolaze u kontakt. I zato sam zahvala našim zdravstvenim vlastima koje su to omogućile i koje su to na najbolji mogući način napravile. Mi smo danas razgovarali i o drugim važnim pitanjima koje su u domenu jednog širokog resora koje pokriva gospođa Johansson. Razgovarali smo i o vladavini prava i o borbi protiv organizovanog kriminala i korupcije u našoj zemlji, ali smo razgovarali i o evropskom putu Srbije. I ono što je važno, što želim da istaknem ovde, to je da mi znamo i kada postoje brojevi koji vam pokazuju da nemate dovoljno presuda u oblasti organizovanog kriminala. Možemo mi da imamo utisak kako hoćemo, ali ako je taj broj mali, onda je sasvim jasno da nismo dovoljno dobro obavili svoj posao. I zato ćemo morati da
taj posao napredimo i da uradimo još mnogo toga. Obavestio sam komesarku Johansson o našim naporima i o velikim akcijama koje smo napravili, zbog čega mislimo da smo osigurali veću bezbednost i sigurnost za sve ljude, ne samo u Srbiji, već u regionu. Upoznao je sa činjenicom da od februara nemamo čak ni pokušaj mafijaškog ubistva na teritoriji Republike Srbije, dakle, na šta smo veoma ponosni, ali imamo još mnogo toga da radimo i mnogo toga da uradimo u borbi protiv organizovanih kriminalnih grupa, protiv narkosaobraćaja, trafikinga, protiv dilera droge, ali i protiv i u oblasti borbe protiv korupcije, dakle, ni partijska knjižica, niti bilo šta ne sme i ne bi trebalo bilo koga da štiti, već da nastavimo svoju borbu protiv onih koji su izigrali narodno poverenje, poverenje građana i koji su svoju poziciju koristili za lično bogaćenje i za druge kriminalne i protivpravne radnje. Tako da sam ukazao na našu punu posvećenost, ali i dostavio poslednji izveštaj šta je to što je Srbija uradila u prethodnih 5-6 meseci zaista napornog rada kako bi mogla da otvara nove klastere i nova poglavlja, a istovremeno da pokaže svima koliko toga je urađeno u oblasti vladavine prava i mislim da i ljudi u Evropskoj uniji to primećuju, a da li i kada ćemo biti nagrađeni nije na nama, prosto naš je posao da to radimo zbog sebe i da vidimo šta je to što možemo da uradimo za našu zemlju. Ja sam sa svoje strane, pošto sam ja, znate, neko ko čije posao da brine o mnogim stvarima, ja sam tražio od gospođe Johansson, zamolio sam je, znajući koliki je njen uticaj i koliki je njen ugled, da po jednom važnom pitanju za Srbiju pokažemo da možemo najefikasnije, najbrže da radimo sa Evropskom unijom, a to je izgradnja pruge, brze pruge Beograd-Niš-Preševo-Tabanovce, dakle, do granice sa Severnom Makedonijom, zato što mislim da bi to bio pravi flagship projekat, najznačajniji projekat, najvidljiviji projekat koji bismo uradili zajedno sa Evropskom unijom i koji bi nam ostao za narednih 50 godina, dakle, što bi uticalo dramatično na infrastrukturno snaženje centralne Srbije, koja je i dalje nešto siromašnija od Beograda i od, čak za nijansu, i od Vojvodine. Dakle, time bismo podigli uslove za investiranje južno od Beograda, time bi Niš definitivno postao apsolutni centar ne samo Srbije, već i jugoistočne Evrope, saobraćajno čvorište pravo, ali ne samo Niš, time bismo podigli kompletno Pomoravlje, dakle, i Gilje, i Paraćin, dizali bismo Đuni, Stalać, Rasinu, ceo taj deo Srbije, investitori bi mnogo lakše dolazili u taj deo Srbije, jer i kargo saobraćaj, a i putnički saobraćaj, železnički je nešto što donosi ogromne promene. I moja molba je sve naše pripreme, svi naše razgovori, konkretan rad sa delegacijom Evropske komisije u Beogradu idu dobro, nemam nikakve primedbe, samo je moja dodatna molba da po tom pitanju radimo brže, da sve vrste birokratskih prepreka izbegnemo, sve da uradimo u skladu sa zakonom, tenderskim procedurama, ali da samo ubrzamo naš rad i da pokažemo ljudima da možemo najbrže moguće to da napravimo. Imamo još mnogo projekata u okviru zelene agende, uskoro otvaramo radove i na putu Niš-Pločnik, dakle, u okviru puta Niš, odnosno Beograd-Niš-Priština-Drač. Dakle, to je za nas izuzetno važno, zato što taj autoput, ta brza saobraćajnica prolazi će kroz Toplički region, koji je jedan od dva najsiromašnija regiona u Srbiji. Moći ćemo da podignemo Prokuplje, moći ćemo da podignemo Kuršumliju, Žitorađu, Blace. Ja sam veoma zahvalan, naravno, Merošinu, Nišu. Ja sam veoma zahvalan našim evropskim prijateljima na podršci, da biste vi samo znali samo za taj deo, dakle, brze saobraćajnice, mi ćemo dobiti 44 miliona evra poklona od Evropske unije. Samo to ljudi treba da imaju u vidu. Dakle, a kada govorimo o pruzi, izračunajte da između 35 i 50% će da budu grantovi. Dakle, to je ogroman novac koji u tom slučaju dobijamo od Evropske unije i ja sam im na tome veoma, veoma zahvalan. Rekao sam komesarki Johansson da smo mi spremni da razgovaramo o svim našim obavezama u smislu sprečavanja
ilegalnih migranata, dakle da, ali da to rešavamo ne samo u skladu sa pisanim zakonima, već u skladu sa civilizovanim ponašanjem i pokazivanjem solidarnosti pred onima koji traže prostor za sebe, svoje porodice i bolji život, da ne nasedamo na sve teorije zavere, jer sam se takve gluposti naslušao u našoj zemlji, od parkinga za izbjeglice do ne znam čega sve. Mi moramo da pomognemo tim ljudima i naše obaveze da pomognemo, naše obaveze da ih tretiramo kao ljude, da ih tretiramo onako kao što tretiramo sve naše ljude, da brinemo o njima. Nemamo veliki broj izbjeglica u ovom trenutku na teritoriji naše zemlje i mislim da nam to ne predstavlja apsolutno nikakav problem. Na današnji dan u azilnim i prihvatnim centrima ukupno je 3977 lica iz Sirije, Afganistana, Pakistana, Bangladeša, Iraka, dakle, trostruko manje nego što smo imali u pojedinim trenucima. Dakle, mislim da je lepo da pokažemo pravo, gostoljubivo lice Srbije, a ne da razlog za svoje neuspehe u pojedinim oblastima uvek tražimo u nekom drugom. Još jedan put želim da se zahvalim gospođi Johansson, ona će sutra i sa ministrom Vulinom imati dodatne razgovore i obići i Frontex jedinice na granici sa Bugarskom. Dakle, još jedan put je hvala što je i dalje nekako u eri pandemije došla u Beograd. Uvek ste dobrodošli i želim vam dobar posao. Mi ćemo nastaviti svoj posao da obavljamo, bez obzira na to da li nam neko otvorio poglavlje ili klaster ili ne, zato što to radimo zbog svoje zemlje. A moja molba ostaje za vas, gospođo Johansson, da ono što smo dogovorili sa Ursulom von der Leyen, dakle, da je zamolite još jedan put da samo ubrzamo sve što je moguće po pitanju izgradnje ove brze pruge, jer to bi mnogo značilo za rast i evropske popularnosti u Srbiji i za naše veće poverenje i da možemo ljudima da pokažemo ono što im znači život, ono što im donosi hleb u kuće, ono što im donosi budućnost u njihove domove. Još jedan put veliko hvala za ovaj izdvojeni novac. Želim vam dobar boravak ovde u Srbiji i molim vas da što češće posećujete našu zemlju. Hvala još jedan put. Zahvaljujem. Sada molim komesarku Evropske unije za unutrašnje poslove i migracije, gospođu Ylvu Johansson, da nam se obrati. Izvolite. Thank you very much, hvala vam najlepše, predsjedniče Vučiću. Imala sam zaista dobre razgovore ovde, ali bih na početku pomenula da zaista cenim to što smo potpisali ovaj ugovor u vrednosti od 2,5 miliona evra, koji je deo šire podrške Evropske unije Srbiji. Evropska unija je oduvek bila partner Srbije u rešavanju migracionih izazova od samog početka i vi ste pokazali da ste, kada reč o migraciji, pouzdan partner i da je važno da sa dignitetom se ophodite prema ljudima i zaista ljudi su ovde tretirane na propisan način. Mi smo videli pre nekoliko godina veliki broj ljudi koji su prošli kroz Srbiju, mnogi su bili smešteni ovde, a sada se suočevamo sa pandemijom COVID-19 i ja vam čestitam na načinu na koji ste rešavate pitanje migranata u vašim naporima da ih vakcinišete. Takođe sam zahvalna na posvećenosti Srbije da bude deo globalne podele odgovornosti. Vi ste pokazali da ste pouzdan i snažan partner. Migracije su ona vrsta fenomena koja nijedna zemlja ne može sama da izađe na kraj, zato moramo da radimo zajedno. Razgovarali smo o brojnim stvarima i mislim da smo imali plodotvoran razgovor sa vama, predsjedniče, kao i sa ministrom za evropske integracije, ministrom za unutrašnjih poslova. Takođe, ovde predstavljam, tu sam da vam prenesem poruku da Evropska unija želi da Srbija bude njen deo i naravno na
U procesu pristupanja neophodne su dalje reforme i puna njihova primjena. I ovdje smo razgovarali o temama iz mog portfelja, ali potrebno je napredak i u suzbijanju korupcije, organizovanog kriminala, zatim vladavina prava, nezavisnost pravosuđa. I to su sve oblasti gdje brojni preokupiraju brojne građane širom Evrope, a mi treba da pokažemo da možemo da se sa dobrim rezultatima borimo protiv organizovanog kriminala i korupcije. I mislim da su to oblasti u kojima možemo da produbimo našu saradnju. Vi ste mi, predsjedniče, takođe rekli o impresivnom privrednom rastu Srbije i o važnosti toga da se što pre pokrene brza pruga koju ste spomenuli, i to ću svakako poruku preneti Briselu. Ovde ostajem do sutra jer idem na posetiću granicu i novo mobilisane službenike Frontexa. Njih ću videti sutra i zaista se radujem tome, mislim da je to važan korak. Zajedno sa ministrom Vulinom ću razgovarati sutra i ići ću na srpsko-bugarsku granicu i razgovarat ćemo o saradnji sa srpskom graničnom policijom. Želim da vas uverim o važnosti koju Evropska unija stavlja na dalji napredak. Vi ste postigli napredak i u vladavini prava, ali je važno da Evropska unija podrži Srbiju u daljem napretku u vladavini prava, nezavisnom pravosuđu, suzbijanju korupcije, organizovanog kriminala, i mislim da imamo, da smo imali bogat plodotvoran razgovor, i stvarno vam se zahvaljujem na ovoj prilici da sa vama razmenim mišljenje. Hvala. Hvala vam, komesarka Johansson. Ovime je ceremonija potpisivanja ugovora završena. Hvala.